Kako stvari stoje, ljubitelji zimskih čarolija morat će ove zime da se zapute do neke planine, ukoliko žele da uživaju u snegu. U nižim predelima snega će biti malo i neće se zadržavati dok se u višim snežne padavine očekuju krajem meseca. Decembar se očekuje da bude nešto toplije od proseka, a sa količinama padavina nešto višim od proseka. Drugim rečima, u nižim predelima očekuje se srednja dnevna temperatura negde između 2 i 4 stepena, srednja maksimalna dnevna temperatura se očekuje između 5 i 7 stepeni, a u nižim predelima se očekuje negde od 12 do 17 mraznih dana, to je znači dan kada se zabeleži temperatura ispod nule. A što se tiče količine padavina, očekuje se da decembar bude nešto vlažniji, sa količinom padavina koja će se kretati između 45 i 65 mm količine i negde oko 12 do 16 dana sa padavinom. Znači, malo toplije od proseka i nešto više količine padavina od proseka, što će reći da ni u decembru ne treba da očekamo sneg osim na planinama. Ako što bude snega, a bit će ga više, će biti kao pojava, a manje će se taložiti na tlu. Dok januar i februar se očekuju da budu topliji od proseka i sa manjom količinom padavina od proseka, što će reći opet ne nešto mnogo snega. Do kraja novembra u Nišu će biti uglavnom suvo, ali kako se najavljuju prolazna na oblačenja, nije na odmet poneti i kišobran. Od sledeće nedelje očekuje se postepeni pad temperature, tako da će drugi deo novembra biti hladniji u odnosu na prvi. Nakon 20. očekuje se češća pojava padavina, ali se sneg očekuje samo na planinama.